Šorom Šajke, Dunavom Čeze. Imamo tu čast da budemo probni piloti plovila koje je nastalo u okolini Novog Sada u selu Kać. Istorijski nizak vodostaj. Tako da imamo jedan ovde stepenik koji čini problem. Znaćemo mnogo više koliko se uspelo u onom tehničkom smislu i u proračunu plovnosti. Budući da je ovaj Ruster 600 od nule napravljen u Kaću, dakle, od prve idejne skice do, evo, gotovog broda koji ćemo danas testirati. Dugačak je tačno 6 metara, težak nešto preko 700 kg, dok je u zoni bokobrana njegova širina oko 230 cm, a na samoj vodenoj površini tačno 200 cm. Pripada kategoriji plovila koja su vrlo funkcionalna, ne samo za upotrebu na reci, moru i u marinama, već evo i ovako za kopneni transport. Konop neki? Okej. Dobar je. Izlazimo iz Novosadskog Dunavca. Drugi deo istine ćemo saznati upravo sada, to je kako naš Ruster 600 plovi. Idemo, pun gas. Perfektno. Odavno nisam imao u rukama veći čamac sa, uslovno rečeno, ne tako snažnim agregatom koji je lakše izglisirao. Ova klasa plovila je karakteristična pogotovo ravnoj palubi i prostranom kokpitu. Takozvani wall crown, sama reč upućuje na slobodu kretanja po celom kokpitu. Oznaka 600 RS je zapravo retro sport, upućuje na dimenzije i epohu koju naginje dizajnom i sportsku hidrodinamiku. Kao retko kad smo u prilici da prateći čamac nije dovoljno brz da stigne Ruster 600, trenutno na nekih 4200 obrtaja, vozimo se brzinom od 25 čvorova, nekih 40 km na sat. Vanbrodski motor Selva, koji je zapravo derivat Yamahe, izvanredno radi na ovim obrtajima. Motor je tih i jedino ono što nas ometa to je strujanje vetra. Kako bi me bolje čuli, ja ću se malo sada zakloniti iza vetrobrana koji je odlično konstruisan u smislu da apsolutno štiti ne samo skipera i njegovog saputnika, već i osobe, odnosno putnike koji se nalaze na zadnjoj klupi. Ono što je zanimljivo za Ruster 600 je svakako činjenica da uprkos tom flat deku, dakle ravnom deku, ispod palube imamo iskrivenu malu kabinu koja je dovoljna da se u njoj prespava. Dve osobe mogu relativno komfortno u njoj da se smeste uz hemijski toalet. Sa skiperskog gledišta ispred sebe imam sve ono što mi je neophodno za bezbednu plovidbu, doduše bez kompasa i bez navigacionog uređaja, kojim je oslobođeno ovde mesto na centralnom komandnom mostu. Imamo klasične instrumente za praćenje parametara rada motora, rezervoara za gorivo, vodu i naravno napon i nekoliko prekidača za najvažnije elemente navigacionih i ambijentalnih svetala. Kad smo već kod ambijenta, Ruster 600 raspolaže sa izuzetno kvalitetnim stereo uređajem koji, evo, daje još jedan dodatni štimung ovom predivnom brodu. Još jedan mali priručni roštilj, s obzirom na rezervoar pitke vode od 40 litara, eto nama mogućnosti da na Rusteru 600 čak i provedemo jedan lep dunavski ili uslovno rečeno morski vikend. Sada smo bili u fazi razbijanja talasa. Potpuno je jasno da ovako visoke stranice, ovako oštar V korita je apsolutno konstruisan za velike talase i apsolutno je konstruisan pre svega za morsku plovidbu. Znate kako kažu, kada nema vetra i po Dunavu može da plovi sve, ali po moru mogu da plove samo izuzetno čvrsto konstruisani brodovi koji imaju oštar V. Ono što je kod ovog Rustera 600 zanimljivo, pogledajte ovaj njegov krmeni deo podvodnog dela kako je izveden stepenasto. Praktično ovde sada ispod mene stvara se jedan vazdušni jastuk i krmeni deo Rustera 600 zapravo ne ide po vodi, već po jednom vazdušnom đonu ili vazdušnom jastuku, čime je krmeni deo, zadnji deo rasterećen, ne toliko da bude brži brod, već
da bude plovniji i da bude ekonomičniji, da troši znatno manje goriva. Sada ćemo vidjeti kako drži zaokret. Evo, Ruster leži kao da je na šinama. Evo, možemo da kažemo da je naš Aleksandar ovo stvarno fantastično dizajnirao i ono što je još zanimljivije, od početka do kraja, dakle od prvog nacrta do ovoga što sada gledate, on je napravio sopstvenim rukama. Još jedan podatak koji će iskusniji nautičari osetiti, a to je čvrstina plovila. Kao prvo, ceo trup je izrađen iz jednog dela, dakle nigde nije sastavljan. Po dva, kompletan trup izrađen je od laminata, dakle od stakloplastike, koja je popunjena sendvič specijalnim materijalima koji daju posebnu čvrstinu, ali istovremeno da trup bude mnogo lakši. Zapravo, dobilo se jednim udarcem više stvari, veću čvrstinu, manje torziono uvijanje plovila, što je jako važno kad imamo ovako snažne motore, i ušteda na težini. Zašto kažemo na uvijanje? Pa svaki motor ima svoj obrtni moment. Kod automobila on se prenosi na točkove, kod plovila on se prenosi na elisu u jednom pravcu, što znači da čamac, gliser ili veliki brod trpi upravo tu silu koja ga zavrće i zato je bitno da pravo korito ima čvrstinu na uvijanje. A ona se, osim toga što se nekako osjeća čvrstina i snaga plovila, oseti prilikom upravljanja. Upravo ovo što ste malo čas videli, taj način na koji Ruster 600 drži vodu, kao u šinama, znači da su njegove oscilacije u čvrstini trupa samo u promilima i da je zahvaljujući i konstrukciji podvodnog dela, ali i toj čvrstini brod upravljiv i fantastično dobro razbija talase. Za razliku od potpuno stakloplastičnih brodova koji trpe udarce, koji te udarce prenose na ceo trup, na celo plovilo, kod Rustera 600 to se apsolutno ne osjeća, zahvaljujući tom sendvič trupu. Ono što daje dodatnu čvrstinu plovilu je svakako debljina zrcala. To je ova zadnja, uslovno rečeno, daska na kojoj je okačen motor. Ona je izvedena iz 4 takva sendviča koji daju izuzetnu čvrstinu, ali obezbeđuju da ako voda prodre nekako u to zrcalo, čamdžije dobro znaju gde plastičan brod najpre trune. Trune na tom delu, upravo zbog ove sendvič gradnje, čak je i sama dugovečnost broda, pa možda i dvostruka od one stakloplastične. Evo sada ćemo još jednom probati kakav mu je ono, kako se kaže, međustart. Gledajte. Samo ga je bitno dobro istrimovati. Fantastično. 40 čvorova. Motor je još nov, nećemo preterivati. Dok mu je krstareća tu negde, evo sada ćemo da ga istrimujemo, negde oko 28 do 30 čvorova. Dakle, imamo zaista jednu pravu morsku, pre svega, krstaricu. Da se malo vratim na organizaciju prostora. Skiper i njegov ko-skiper ili skiperka smešteni su u sam centar broda kako bi se obezbedila njegova bočna stabilnost. Dakle, konstruktor Saša je postavio sve najteže stvari, a to su osobe, rezervoari, akumulatori i motor u centar broda kako bi on zadržao dobru ravnotežu, a za posledicu toga takođe ima upravo ono malo čas o čemu smo pričali, stabilnost i izuzetno dobru upravljivost. Ja sam sada sam na plovilu, vidjet ćete da je on gotovo idealno poravnat, probijam se kroz sopstvene talase, skoro se to ne osjeća i to je takođe jedna od dobrih karakteristika. I za sam kraj predstavljanja ovog kaćkog čuda, odnosno Rustera 600, još da ga svrstamo u neku kategoriju po dizajnu i po nameni, možemo da kažemo dnevni mini krstaš u retro-tehno izgledu ili dizajnu. Cena samog trupa negde oko 25.000 eura bez PDV-a, plus motor ove kategorije još nekih 13 do 15.000 eura. Dakle, za nekih 40.000 eura možemo zaista da dobijemo jedan kvalitetan, dobar, made in Srbija čamac, koji je ovde razvijen od nule. Znate, ljudi, koji je izuzetno dobrog i tehničkog kvaliteta, izuzetno dobrog kvaliteta izrade. Mogu da kažem da treba da budemo ponosni, jer evo, stigu nam je jedan pravi nautički Rolls Royce i to iz gaća.